Izgubljeni svet. Potraga za mamom. Da nije bilo Mine Jajara, upoznao bih samo strašnu stranu izgubljenog sveta. Stranu puno opasnosti i smrti. To je strana na kojoj sigurno tata živi, pošto nikada nije imao kontakta sa Jajarama. Ali postoji i druga strana izgubljenog sveta. Strana puna života, lepote. Wow! Mina! Kako je ovo mesto? To je moja čaka. Čaka? Što je to? Svaki Ajara ima jednu. To je mesto na koje dolazimo da se prisetimo sebe. Mesto koje nam je dala priroda za štićenje. U mom svetu nema ovakvog cveća. Kladim se da bi profesor volao da ga prostudira. Billy, što tu radiš? Samo sam ubrao cvet. Hoću da ga pokažem profesor. Uzeo si ga za sebe i sada je uništen. Mina! Mina, stani! Mina! Ti ne razumeš naš način života. Tu si u pravu, ali daj, to je samo cvet. Da ne koristite cveće u svojim obredima. Cvet koji se žrtvuje našim bogovima raste da hrani sunce. Ali cvet koji je ubran bez razloga ovde u našem svetu vene. Izvini, to nisam znao. Upravo zato imam čaku. Uči nas da uzimanje od prirode donosi nevolje. Znači da bi se prisetio koliko je priroda važna, treba da dođeš u svoju čaku, svoje posebno mesto. Super! I moj tata i ja smo imali našu čaku, mesto za pecanje na koje smo odlazili vikendom. Jednog dana ćeš otići sa visoravni i naći ćeš svog oca. Ali do tada, drago mi je da si sa mnom u mojoj čaki. Da, drago mi je da ste ti i tvoj tata došli u naš kamp. Ne pomeraj se, Akari nas neće povrediti. Ovo je bilo blizu. Kako si znala da nas neće povrediti? Nosio je plen u ustima. Da, bolje nego mi. Akari se hrani odmah nakon lova. Ako nosi svoju hranu, to znači da mu je leglo u blizini i da se vraća da zaštiti svoje jaje. Leglo dinosaurusa? Nikad nisam vidio tako nešto. Hajde da ga pratimo. Ne, Billy, čekaj! Blizu smo. Nakon nedelju dana traganja, leglo mora da je ovde negde. Ovo nije pametno, šefe. Šta ako se mama vrati? Taj dinosaurus ne može da se meri sa mojim tragačkim sposobnostima. Kada se vrati, mi ćemo daleko odmaći sa jajetom. Dođi, tatici. Ajde, pomozi mi, nemamo puno vremena. Da li znaš šta ovo znači? Doručak, na tiganju. Nije smešno. Ovo je naša karta za preuzimanje ove visoravni. Ajde! Preći reku. Izgubit će naš miris u vodi. Na tebe je red. Tako je, Challengeru. Kao što si gađao na koleđu. To bilo, ravnače. Akari, blizu je. Koliko blizu? Billy i Mina su tamo negde. Mina zna kako da izbjene Akare. Biće bezbedni sve dok ostanu u njenoj čaki.
A ako ne ostanu? Mina neće da ode. Sada kada zna da je Akari blizu. Billy, moramo da se vratimo u čaku. Ovdje nismo bezbedni. Šta je toliko ludo da provali u ti Rexovo leglo? Nije šta, nego ko? Zašto bi tvoji ljudi uzeli jaje? Ne bi. Kada mi se da su Maplewhite i Culver? Osim ako moj tata još uvijek nije nevisoravni, ali to ne može biti on. Da je toliko blizu naše kampa, do sada bi nas već našao. Hajde, moramo da otkrimo šta se dešava. Našao sebi večeru. Dobar, dinosaurus, dobar. Ej, vidi ovo. Hoćeš svoju bebicu, jel da? Šta kažeš? Šta on to radi? Ajde, donesi. Pomogu, staro momče, ti si opasnost za sve nas. Izvini, druže. Ne sviđa mi se taj zvuk. Rekao bih da je to rika zveri u nevolji. Ja idem. Idem i ja. Javit ćemo vam ako se vrate u kamp. Dinosaurusa. Ja sam Maplewhite, ubica dinosaurusa. tako se nadmudruju zveri. Ništa lakše. Gledaj, šefe, jaje. Ako ga zgrabimo, izleći će se kod nas. Zamisli tu prednost da imamo T-Rexa kao ljubimca. Svi bi odmah klekli. Ajde. Ne mogu da verujem da su ubili dinosaurusa zbog bednog jajeta. Inti će ih kazniti za to što su uradili. Tamo! Priđi što bliže možeš. Moji, izgleda da neko bez pitanja pokušava da usvoji našu bebicu. Moramo nešto da uradimo s ovim jajetom, inače beba neće preživjeti. Ljudska bića ne mogu čuvati Akare, oni su divlji. Nema šanse da je njegova majka uspjela da preživi ovakav pad. Znaš šta, vidjet ćemo šta moja mama kaže na to. Bogu. Gdje je mama? A moj tata? Otišli su da vas traže. Delovali su nervozno kada su čuli viku Akari zveri. Pa i mi smo se na trenutak zabrinuli. Da sam znala da je Minina čaka s ove strane reke, pošla bih sa njima.
Običaj Ajara je da kada dođemo u minine godine, mi moramo da otkrijemo našu čaku onome ko nam je blizak. Bili bi trebao da bude počastovan njenim izborom. Sigurna sam da jeste, ali na ovom mestu putovanje i nije baš kao šetnja parkom. Kakvo olakšanje, vratili su se u kamp. Znači, derišta su se vratila u kamp, a? Pa, gospođice, hvala na informaciji. Svaka čast, Billy, izgleda da si dosta toga nakupio. A, hoćeš da pokažeš stručnjaku šta si našao? Možda ima nečeg interesantnog što bih mogao da dodam u svoju kolekciju. Daj samo gomila kamenja. Pokazat ću ti ih kasnije. Odlično, da, to će biti jako zanimljivo. Neću dozvoliti Summerlee da se dokopa ovog jajeta. Da samo vidi šta radi sa bubama koje uhvati. A šta ćeš da uradiš? Ne možeš da čuvaš jaje ispod mreže za ležanje. Hej, dobra ideja. Sam ću da ga izlegnem. Pitam se, da li je dečak ili devojčica? Billy, tako sam se zabrinula. Mama, daj smiri se. Izvini, Billy, ali kada sam čula vrisak tog dinosaurusa... Mama, dinosaurusi su svuda unaokolo. Umem sam da se brinem o sebi. Znam. Ponašam se previše zaštitnički zbog nestanka tvog oca i... Ne bih dozvolila da se Billyu nešto desi. Pustite me na miru više. Ponašate se prema meni kao prema nekoj bebi. Vidimo se kasnije. Billy, čekaj! Rekla sam nešto pogrešno. Ovo je ludo, šefe. Ako nas uhvate... Uhvatit će nas samo ako ti nastaviš da cmizdriš. Pošto klinac nije poneo jaje, to mora da znači... Kad sam bio mali i kad sam hteo nešto da sakrijem, moje omiljeno mesto je bilo baš ovde. Dođi, dođi kod tate, bebo. Ovako je izgledalo ono drugo gnezdo. Ali ovo nema zaštitnika. Ako uskoro ne ugrejemo ovo jaje, nikada neće da se izlegne. Kako misliš da ga ugrejemo? Našim telima. Jedva čekam da vidim princezu kako sedi na jajetu. Princeze ne sede na jajima. O, pa šta onda princeze rade? Štitimo dečake kada nisu blizu svojih majki. Da, kako da ne. Ajde, idemo po jaje. I ne brini, ja ću odlično da ga zaštitim. Nismo sami ovde. Šta misliš da ih je zaposelo? Deluju veoma uznemireno. Moli, striče, nešto je tamo. Deca su tamo. Opasnost nije tamo, već ovde. Challengeru, ne pomeraj se! Hajde da mu odvučemo pažnju. Ajmo! Ne želiš Challengera. Zaboravi na njega. Ti hoćeš kraljevsko meso. Nađi nekog svoje veličine, praznoglavi. Challengera ćeš teško da sažvaćeš. Hej! Tako je, zbunite tu zver. Oh!
ali to je nemoguće, videli smo je mrtvu. Šefe, baš je nebilo je mrtvo. Pogledaj tamo, ne povajte kuver. Oni stoje iza ovoga. Mislim da je vreme da idemo. Kolder, Maple White. Kažem ti, Billy, ovo mesto ima da me sahrani. Da, znam na šta misliš, mama. O ne, zato nas Akari nije povredio. Juri je Maplewhite i Culvera zato što imaju jaje kod sebe. Ali Akari je pao sa grebena i umro. Možda nije. Meško, ostani ovde i čuvaj stražu. Dinosaurusa koji vas je napao zovemo Akari. Veoma je plahovit i brz. Snažan je protivnik i izuzetno pametan lovac. I veoma opasan. Bio bi izuzetan trofej. Akari napada kada brani svoje mlade ili kada je razjaren. A postoji samo jedna stvar koju treba uraditi sa razjarenom zveri. Ubiti! Ne razumem. Još uvek je mrtva, ali šta je onda napalo vaš kamp? O ne! Sigurno njen duh nije umiren. To su gluposti! Ne, to ima neke veze sa jajetom. Moramo da se vratimo. On nas lovi. Šefe, samo daj jaje, molim te. Nema šanse, mogu da nadmudrim glupog dinosaurusa kad god hoću. Mislim da je sada pravo vreme za to, šefe. Umukni više. E pa, taj T-Rex će neko vreme biti zauzet. Još uvek lovi Maplewhite i Culvera. Možda će se pobrinuti za njih. Oni samo donose nevolje. A Billy i Mina su sledeći. Onda moramo da požurimo. Šefe! Leže se. Dobro, prvih par minuta su veoma važni. Beba mora da se veže za nas. Misliće da smo i roditelji. O, baš je pravi, slatkiš. Jezivo stvorenjce. Želi bebu. Brzo! Nazad do reke! Nazad kod mame! Znam šta se dešava. Ne možemo biti brži od duha. To je otac. Samo hoće da zaštiti svoju bebu. Želi svoju porodicu. Do đavola! Pa ako ništa drugo, dinosaurus će se pobrinuti za derišta.
A mi bi mogli da odemo odavde. Ne znam za tebe, Mina, ali da sam ja otac bebe dinosaurusa, sada bih tražio osvetu. A na nesreću, izgleda da smo mi na toj listi. Pusti ga! Ne, probat ćemo nešto drugo. Moramo da ga ubedimo da nemamo zle namere. Moramo da mu pokažemo da hoćemo da mu vratimo bebu i da znamo šta se desilo. Billy! Mina! Sklonite se odatle! Sjetio sam se mame i tate i toga kako bi sve uradili da me nađu. A kada se beba izlegla, morao sam da je vratim ocu. Kao što se nadam da će se i meni jednog dana desiti. Neki način, ovi dinosaurusi imaju sreće. Barem znaju šta se desilo sa jednim od članova njihove porodice. Billy! Billy! Hej, mama! Ha, posle svega ovoga, bit ću srećen ako me mama ikada više ispusti iz vida. Ne brini, Billy. Ja ću da te zaštitim. Naravno da hoćeš. Tekst čitali Slavica Vučetić, Slobodan Ninković, Saša Latinović, Saša Stojković. Realizacija Dubravko Badalić, Aleksandar Stojšin. Sinhronizaciju na srpski jezik za Minimax kanal producirao Cabo International.